Danas je Nadi Huj slivalo telo koje po opisu odgovara nestalo Matiju Periše Splita koji je nestao pre skoro 5 meseci ispred jednog noćnog kluba u Beogradu. Voditeljka Pinkovog vikend jutra programa Jovana Jeremić je otkrila jezive detalje mesta na kom je Periš pronađen. Jedan vidovnjak, odnosno čovek koji zna budućnost, je u okviru jedne emisije na YouTube izjavio da će se telo pronaći upravo na to mesto kod Ade Huje gde je ranije poginulo troje mladih ljudi i tako se zaista desilo. On je tom prilikom rekao da je Matija Periš upao vodu da se udavio, dakle da nije u pitanju ubistvo, nego da je upao vodu da se udavio i da će telo biti pronađeno baš na tom mestu. Vidim da je rekonstrukcija pokazala da je Matija Periš trčao kroz grad više od sat vremena dok je upao vodu da se udavio i da je naravno telo isplivalo posle nekoliko meseci na tom mestu, rekla je Jovana i dodala. Meni je to mesto interesantno jer vuče tu neku istoriju prokletstvo koje treba istraživati. Interesantno je to da je otac Matija Periša vaterpolista i rekao je ja sam vaterpolista i ceo život sam u vodi. Nema šanse da tako plivate na temperaturi od 5 stepeni ni u ronilačkom delu kamoli bez. Definitivno je misterija vezana za nestanak Matija Periša danas okončena nažalost na nesreću njegove familije i porodice i ta sama struktura i način kako je telo pronađeno pokazuje da nije reč o ubistvu kako su mnogi spekulisali. Saznalo se da se dečko udavio, priča Jovana za Informer. Jovana je rekla i kako će za vikend govoriti detaljnije u svom vikend programu na TV Pink o ovoj temi koja je potresla kako Srbiju tako i čitav region.